idem, ja vidim ekran, ne mogu prekinuti vezu. Pop up poruke, uvek govore. Uradi, idi, tamo. To je brand new. U komentarima kažu šta hoće, da ne marim, teško mi je. Nisam savršena, a nisi niti, šta to očekuješ od mene? Želim da vodim te sa sobom. Ajmo svi. Voleli bismo da pobegnemo. Sajber, prostora, stvarnosti. 404, Greška. 404, 404, Greška. gde započne? 404, Error. 404, 404, gde se završava? Probuđena sa SMS porukama, prijavljivanje svaki dan i pak nikad se ne objavljujem. Ovaj svet je digitalan, nemam priliku da se isključi, oči uvek pogledaju, ali znam da ljudi osjećaju kao da su dobro. Da li sam od mesta i kosti ili sam od samo pikseli? Moji prijatelji žive na mreži, ali znam da su tamo kao ja. Klikćem na linka, on mene vodi, možda software grešku sad provodi. U tom svetu boja meni je dom, a opet kao da sam sama sa njom. Želim da vodim te sa sobom. Ajmo svi. Voleli bismo da pobegnemo. Sajber, prostora, stvarnosti. 404, Greška. 404, 404, Greška. gde započne? 404, Error. 404, 404, gde se završava? Probuđena sa SMS porukama, prijavljivanje svaki dan i pak nikad se ne objavljujem. Ovaj svet je digitalan, nemam priliku da se isključim, oči uvek pogledaju, ali znam da ljudi osjećaju kao da su dobro. Četiri, 404, 404, gde započne? 404, 404, 404, gde se završava? 404, 404, 404, ne započne? 404, 404, 404, ne se završava? Probuđena sa SMS porukama, prijavljivanje svaki dan i pak nikad se ne